pomaže Bog. Bog ti dobro dao. Da možda ne poznaješ Mitra iz Dubiča? Poznajem ja Mitra i Petrojku. Jel ti poznaješ Petrojku? Ja? Petrojku? Ne poznajem. Poznajem samo Mitra. Momčino, bolje bi ti bilo da poznaješ Petrojku. Možeš da me ubiješ ako hoćeš. Ja sam samo došao da ti kažem. Ja tvoje ćerke nisam napravio, dete. Ma nemoj. Nego kuj, ha? Moja ćerka drugo muško nije pogledala. Ti si omađijao. Ti umeš da vraćaš i praviš spomenice od ljudi. Sem tvoje. Na nju muška ruka nije metnuta. Ja sam se samo rukovao s njom. Tvoja Petrojka porasla u šume kipečurka. Pa i u planini ima ljudi.